12 dobrih ljudi na istom zadatku kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih, podeljeni u dva tima, Biber i So. Onaj tim koji po oceni svojih protivnika sakupi veći broj poena osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen Odeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za majku i dete u Beogradu. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaša domaćica, Marija Popović. Dobar dan, ovo je RTS Ordinacija, a ja sam Marija Popović. Visoka, vitka crnka, šarmantna i elokventna. Marija Popović već godinama pažnju publike pleni kao autor i voditelj popularne emisije o zdravlju RTS Ordinacija. Ja volim priče o zdravlju i sve to što ima veze sa zdravljem praktično od malih nogu. Pošto sam rasla pored lekara, a jedan od njih mi je bio omiljen, moj stric Boža Banićević, ja sam tako slušala njegove priče i to je mene stvarno fasciniralo. Budući da ipak nije postala doktorka, već novinarka, Marija je našla način da ljubav prema medicini ispolji upravo kroz svoju emisiju. Ja zapravo imam želju da radim nešto što će koristiti ljudima. Da to budu priče koje će posle gledanja neko moći da kaže e pa evo, ovo je zaista bilo nešto što će mi pomoći. Njena želja se ostvarila, pa je tako Marija uspela da ovu emisiju sa specifičnom tematikom učini vrlo gledanom. RTS Ordinacija je zaista prvi show program o zdravlju u ovom regionu. Bilo je bojazni da li će ljudi to prihvatiti. I prihvatili su. Što je po rečima Marijinog supruga, ali i kolege TV autora Milana Popovića, svojevrstan podvig. Ona mora da se bavi i nekim temama koje su stvarno malo osetljive, a srpski narod se u suštini najviše plaši proma i lekara. Iako se bave istim poslom, Popovići, kaže Marija, o njemu vrlo retko diskutuju. Kod nas u kući se malo priča o poslu. Mi smo porodica koja se mnogo smeje, mnogo šali, tako da se iz naše kuće čuje graja kao da unutra živi 15 ljudi, a ne troje plus četvrti član pasti. Baš smo živi, što bi se reklo. Takvi kakvi su, Marija i Milan su, po rečima svoje mezimice Sofije, roditelji za primer. Kad je nešto ozbiljno, onda mora da postoji disciplina, ali ovako su sjajni. Sjajni, ali nije baš da svojoj mezimici sve tolerišu. Ono što ja ne praštam, to je laž. Kad me bilo ko laže, pa i ona, zna kada kaže istinu, šta god je u pitanju, da nikada neće dobiti grdnju. Ja samo dobijem nervni slom kada uđe u neku inerciju, jer ja nju stalno učim, ja od malene učim, ja kažem šta je formula uspeha, a ona urla iz sobe, upornost i fokusiranost. Kada uđe u ono da je mrzi da živi, tad se obično svađamo i tako, ovo sve drugo može. Mi se trudimo da budemo iskreni, otvoreni, je li tako, Luj? Hoćeš ti to da potvrdiš? Kaži. Sad treba da zahleješ, kaži. Iskreni i otvoreni Popovići svoje slobodno vreme najradije provode zajedno i u prirodi. Volimo da šetamo, volimo da smo na svežem vazduhu, da organizujemo izlete, da provodimo vreme zajedno. To redovno i rade, a podrazumeva se i da Marija isto tako redovno i po Milanovim rečima vrlo dobro kuva. Ona je, boga mi, odlična kuvarica. U početku je pokušavala da mi proda tu priču kako nije baš neka kuvarica i tako dalje, kao što ja, recimo, radim. Ja, recimo, namerno razbijem nešto kad pakujem sudove i to. I onda normalno mi posle kažu njih dve da se sklonim, da to nije za mene. Mari, ta priča više ne prolazi, a ova zgodna dama ne samo da voli da kuva, nego isto tako i voli i može da pojede. Ono što mene prilično nervira, a često mi se dešava, da me kada neko sretne, pita jedeš li ti nešto, zašto si tako mršav? Mi smo se u ovom serijalu uverili da jede sve, mada priznaje, uglavnom se trudi da joj ishrana bude zdrava, raznovrsna i zasnovana na svežim namirnicama. Vlakna, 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 vlakna. Mislim da sam dosadna, znači voće i povrće, ali pre svega povrće. I Sofiju sam naučila da jede salatu i ona bez salate ne može da zamisli obrok. Čak i Luj voli da jede zelenu salatu. Tako salate tamane svi u porodici, ali nije mama ta koja na tome najviše insistira. Sada sam u suštini ja najveći fanatik u kući da se jede kako treba i u svojoj ekipi. Jer je moja ekipa dok je radila emisiju Zadnja kuća Srbija jela kao nesveti. A sada kad radimo moju dedovinu jedemo malo više salati i opet jagnjetinu, ali kažem davim, mnogo davim. Ja kažem, dragi moji, šta se ne radi sada?
A obavezno neko iz ekipa kaže, ne jede se hleb i krompir zajedno. Ja kažem, 5 poena za vas. Ja kažem, šta ćemo da jedemo danas? Još oni kažu, salatu, obavezno uspečenje. I šta ne smemo, ja pitam da radimo. I onda se oni lupaju već, da jedemo slatko 2 sata posle slanog obroka. Ja kažem, zašto? Oni kažu, da ne bismo dobili srčani ili moždani udar. Eto, otprilike. Marija nije toliko rigorozna, ali nekih pravila moraju da se pridržavaju svi, pa i najmlađa u kući. Neke stvari se znaju, ne može da se jede čokolada i slatkiši odmah posle ručka, to mora malo da se napravi pauza i ona to zna, ali... Ponekad priđem krišu mozom. Vidjet ćemo onda šta će, a i kad će Marijini gosti dobiti desert. A sad da čujemo kako se domaćica snalazi na pijaci. Ja na pijacu ne idem često, ali sada za ovu priliku idem da nabavim sveže namirnice da večera bude fenomenalna. Tako i treba. Sad možemo na pijacu. Pazite, ja ću se potruditi da sve bude zdravo, ali da bude ukusno. Da ne bude ona, znate, napravila zdravu večeru kao šta je ova dosadna, ova katastrofa, sve neukusno. Ne, mislim da će biti i zdravo i ukusno i da će svi biti i siti i zadovoljni. Da probam, to bi mi bilo baš važno. Pazi, ona je ozbiljno shvatila ulogu u ovom serijalu, ozbiljno, plus što vidim da je i ta protivnička ekipa su mnogo nezgodni ljudi. Mislim, čuo sam da su dobri ljudi, ali malo su nezgodni. Mislim da su i ovi drugi članovi shvatili ozbiljno. Znači, vidim da je tu neka, ima i strategija, taktika, da vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Dobar dan. Dobar dan. Pošto je limun? 150. Znači, za početak limun. Dobro. Šta ćemo još? Treba će mi beli luk. Imam i beli luk. Odlično, to je to. Pakujemo u ceger. Pa imate paprike? Ima. Crvene. Papure, crvene. E pa to mi treba. To, bez paprike nema ništa. Mi paprike. E pa ako je tako, onda biraj. Od svake vrste po par komada. Da se snabdemo C vitaminom. Stavit ću vam u kesu. Puna je C vitamin. Stavit ću vam u kesu. Blago gostima. I to smo rešili. Idemo dalje. Gospodin, je li domaće kod vas? Jeste. Veliko Gradište, celo Tribero. Veliko Gradište? Jeste. Znači šargarepa iz Velikog Gradišta? Jeste. 100%. Uzmi da grizi da vidiš kako je slatka. Boga mi da vam kažem... Znate gde je šargarepa kad vam se jede nešto slatko? Najbolja poslastica. Je li to znači da će šargarepa biti za desert? O, imate i celer. Imam sve. Ušto mi lep ovaj. Delo mi baš kao da je lep. Ali ne, taj mi veliki. A uzdi koji hoćete. Ajte neki, i on je iz Gradišta, jel da? Ma sve to. Ušto lepo miriše, dajte mi jednu celer. Stiže. Sve u ceger, pa da nastavimo. A, pasulj mi treba, ali iz konzerve. Dobro. Najviše volim kada mi napravi kolač od pasulja. Zvuči čudno, ali veoma je ukusno. E, ovdje ima sve što nam treba. A šta nam još treba? Imate indijski orah, jel' tako? Pečeni sirovi. Da, sirovi, ali da je neslan. Dobro, to je ovaj pečeni neslan. Super. Dajte mi jedno 200 grama indijskog. Može. Jedno 300 grama oraha. Sad će. I rekli smo malo badema. Sve nešto orašasto nam danas treba. Da, jedno 100 grama mi dajte. Evo sad i bademi. I to mi nije za kolače, to mi je, znate, za slano jelo. Zanimljivo. Šta ćemo sad? Crveni luk. Izabrala Mara po kratkom postupku. Za njim i vezu peršuna. Do sada sve sveže i sve zdravo. Mladi luk ću sad teško naći, jel da? Ima, jel? Uj, pa sad ste me obradovali. Sigurno sam da ste čuli. Pa moj deda je jeo šta je hteo, moja baka je jela šta je htela, i svi su bili zdravi, još su pili šta su hteli, tako. To, verujte, nema veze sa realnošću. Prvo, deda je išao da radi na njivu, dakle, mnogo se više kretao. Nije deda jeo na 2 sata, nego je deda verovatno jeo 2 ili najviše 3 puta u toku dana. A drugo, hrana nije bila ovakva kakva je danas. Sve se radilo ručno i kod kuće. Ja mislim da hrana i dalje treba da bude takva, da je kupite svežu i da onda kod kuće pripremite. Od toga nema ništa bolje ni ukusnije. Što bi se reklo, se vratimo mi da jedemo na kašiku kao što su jeli naši. Tan, tan, taram, tan, tan, taram. Da li ti, Marija, uzimaš taj mladi luk? Tan, taram, tan, taram. Ovo mi je kao Biedermajer, a u stvari mi je trofej. Našla sam mladi luk. I ide u ceger. Posao, završi. Jesi li sigurna? Idemo u mesar. Ipak nije. Ajde, samo napred. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala.
Ja sam došla po malo svinjetine. Treba mi svinjski file, ali da bude onako lepo očišćen, da nema, znate, ono okolo belo. Nisam baš spretna ja to da dobro čistim. Može. Sad će to majstor. Šta pravite sad? I pravim im medaljone sa jednim super sosom i salatom. Glavno jelo će biti zanimljivo to, jer to je ipak meso, koliko sam ja video, sa nekim sosom koji je zdrav. Nije naopak. Mislim da čak imaju neke čufte koje su isto neka podvala zdrava i čak i kolač je isto neka podvala zdrava, a u stvari možeš da ga jedeš da padneš u nesvest. Sve zdravo zapamtili smo. Meso smo evo sad pazarili. Još nešto? Treba mi nekoliko jaja za kolače. Pa dajte mi jedno... Pa ako mi se polovi, dajte mi jedno 6. Pakuje gospođa i to je to. Izgleda da smo završili. Kupljeno sve. Bravo. Nabavku smo obavili. Sad mirno možemo u kuhinju. Pretposlednja domaćica ekipe SO Marija Popović je spremna da jednom zdravom večerom zadivi šestorku biber i kako dolikuje predstavi svoj tim. Sada je već vreme da mi vidimo gde su Marijini gosti i znaju li kuda će. Goran, nemoj površno da me shvatiš, ali Milana me vuče, cima me za ruku, pitaću ga, znači ne moraš da me cimaš. Gde mi idemo, čoveče? Prate, pogledaj kakav je dan. Pa dobro, dan jeste lepa, ali... Ima li lepšeg mesta u Beogradu kad je ovakav dan nego Zološki vrt? A to li je? To je odlična ideja. Ti kažem, ja sam ovde s klinkama stalno dolazio. Ajde, rekao, danas da odemo malo. Dobro. Imamo mnogo interesantnu priču za krokodila, ali da vam ne bi ja pričao, tu su momci koji će vam pričati. Dobro. Izvolite, gospodo. Goranovi drugari su tu, spremni da vas povedu u obilazak. Da li je istina, čuo sam da je Muja najstariji zatvoreni krokodil na svetu? Zapravo, priča jeste istinita. U smislu, Muja je bio ovde na otvaranju Zološkog vrta. I ako je verovati slikama, pošto... Koje godine znaju? To je 1936. je on nama stigao. Čim pre Drugog svetskog rata? Zapravo, na opštu žalost, dokumentacija je za vreme Drugog svetskog rata izgubljena u bombardovanju. Ali na fotkama se jasno vidi da to bio Muja i što je zanimljivo, već je tad bio veličak. A ravno da se tad rodio i onda bi bio najstariji krokodil, to je da budemo precizni, aligator, Mississippiensis, upisan u istoriji zooloških vrtova. A komu je dao ime? Pa zapravo ne znam, ja sam ga... Haso! Koji je bio preko puta. Čuj, Srđana. Ekipa je krenula da poseti Muju, ali su usput svako malo zastajali, diveći se životinjama, posebno divljim mačkama. Jao, vidi ga, molim. Oni polažu jaja, pa to malo drugačije. Vidi beli tigar kakav je. Umeđu vremenu smo stigli do naše Artemis. Ona je predivna ženka belog tigra, mada moram da kažem da je ona sad već baka u godinama. A znači ona je ženka, jel? Jeste, jeste. A sa druge strane je mužjak Tomek. Samo mužek je mnogo mlađi, a ona je tu 20-ta godina, što je za belog tigra poprilično. U prirodi životinje žive mnogo kraće nego u zoološkim vrtovima. Najbolji primjer mi je uvek lav, koji u proseku u prirodi živi 3 godine. U zoološkom, da, jako redko koji doživi svoju 12. godinu, kad je iako na vrhuncu snage. U zoološkim vrtovima oni žive do svoje 20. i 25. godine. Onda im, dakle, nije tako loše kako ljudi često interpretiraju u poslednje vreme. Zoološki vrt je za njih kancelarijski posao. Znate, malo je dosada, nema puno da se kreće. Ali održava život u balansu. Definitivno produžava život. Zanimljiva verzija. Tako da, u svakom slučaju, to je i sa... Moćna je baka ozbiljno. Da. Ozbiljno je moćna. Sledeća stanica bio je bazen sa fokama koje su skoro svi poželeli da snime svojim telefonima, što su naravno i učinili. A onda je na red došao i obilazak terarijuma. Što nekima u ekipi reklo bi se baš i nije prijalo. A, evo nas i kod aligatora Muje koji se zavukao malo kao usnuli zmaj. Što se tiče aligatora, oni su zanimljivi lovci zato što love iz pritaje. Pošto su hladnokrvni, energiju troše isključivo na kretanje. Što znači da će se kretati jedino onda kad hoće nešto da lovi da jede ili kada hoće da nađe sebi ženku. Tamo ima grejnu ploču, pošto moramo ipak da vodimo račun o starosti, pa se onda on zavuče i tu čuči, greje, seli u vodi i čeka paleni spritaj. Uveo je podno grejanje, to mi se sviđa, znači modernih izvatanja. Pa moramo. Šta su rekli, koliko on u stvari ima godina sad kad bi izračunio? Pa zapravo niko nije siguran, zato što 36. je on ovde konstantno sa nama. Sigurni da ima godina. Koliko je to? Pa znači... Od 36. do sad je koliko? Ne znam. 86 matematičari. Već je donet kao velik 36. Znači on ima tehnički preko
80 godina, 85 je Zoološki vrt, znači... 386. On gazi neke svoje 90. 90 kusur sigurno. A jel postoji još neka životinja koja se kao kučićima meri jedna ljudska godina više njihovih? Nikad to nije isto, zato što životinje brže odrastaju. Mi smo poprilično glupi naivni do neke svoje četvrte, pete godine. Boga mi, ja sam i danas onako... Pa, dobro, po nekim pitanjima budemo i duže. Ali kod životinja toga nema. Antilopa kad se rodi, ona u roku od prvih pola sata mora da protrči. Nema ona vremena da uči da hoda. Da, i beži, da. Svašta novo ćete vi ovde da naučite. Čuvenog Muju ste obišli. Znači, možemo dalje. Svako na svoju stranu. Vi u obilazak jedne od najlepših turističkih atrakcija prestonice. Mi idemo do domaćice. Da vidimo šta ona radi i dokle je stigla. Ostalo mi samo još malo da doteram sto, mada sam ga već pripremila, tu mi je stonja koja mi se slaže uz haljinu, i da stavim ove kartice za ocenjivanje. Ja se stvarno nadam da će biti blagi prema meni, u stvari da će biti darežljivi, što bih rekla, da će ocene biti odlične. A ja sam bila baš darežljiva, tako da nadam se prijateljskom pristupu, što bi se reklo. Tu su zvonca. Mislim, znam, spremna sam da mora to da radi ovako, ono, non stop, ali preživet ćemo. Hoćemo. Evo, još jednom, treći put za sreću. A, da, sveće, sveće, moram da upalim sveće. To uvek da onako lepu atmosferu. Naravno. Evo ga. I to je to. Marija u punoj brzini sprema se za dolazak svojih gostiju, a oni... tek stigli u Afriku. Dobrodošli u Afriku. Nestalo je paprike, ostaćete, morate sami da se snađete. Što se tiče samog afričkog ispusta, vidimo da je terasa nadgleda ceo taj prostor. I ideja jeste zamišljena kao jedno afričko pojelo, to je faktički taj donji deo gde je to malo ostrvce sa pticama. I imamo veliki prostor gde su zebre, faktički nojevi, antilope i žirafa, kao ajde kažemo ti neki glavni stanovnici Afrike, i taj sitan dekor, gomila nekih sitnih ptičica koja je tu trčkara. Sa zebrama, nažalost, ne možemo mnogo toga da stavimo zajedno, zato što su naše zebre vrlo, vrlo prgave. Zebre inače prgave ili su baš ove kalemegdanske zebre? Zebre su jako prgave po naravi i zebre, da bi bilo nešto sa njom, to mora od malih nogu da se uči. Pa stuvi znaju da budu neverovatno. Zato i navijam za Crvenu zvezdu. Neko, crveno-belo je crveno-belo. Ovi crveno-belo su mi nekako čudaci. Naš direktor bi se složio sa vama. Elem, što se tiče ovog drugog dela, znači tu su nam elan antilope. I one su po meni jedne od lepših, zato što su tehnički skoro pa najveće. Od njega je samo derbi elan veći. Su najveće među antilopama. E, tu je naš noj Cane. On dođe kao pastorak. Da. Samo jedan, ima još neki noj. E, pa trenutno je samo on jedan i sad planiramo da mu donesemo ženku, da bude Canetova ženidba, tako da... Pa, dobro. Znači, spremajte se za svadbu. I ova afrička priča je oduševila Tim Biber, kome se izgleda uopšte ne žuri na večeru, pa su kao na ekskurziji s pesmom krenuli dalje. Išli smo u Afriku, da sadimo papriku, znate onu žutu, finu ali ljutu. Ljudi, bilo mi je izrazito zadovoljstvo da ste došli u goste. Nama je dođe, hvala najbolje. Nama što ćete dolaziti češće dok je tu Muja i druge životinje i mi smo vam na raspolaganju. Doći ćemo. Tako da... Hvala ćemo... puno, baš je bilo jako, jako lepo. I edukativno. Hvala, da je. Nezaboravan dan, puno hvala. Izlazi u onom pravcu, ali moji poslovi su... Čuvajte nas, hvala. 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 Vidimo se, prijetno, svako dobro. Tako je, svako svojim poslom. Vi trk po poklon za domaćicu. A to će Srna izgleda sama. Da vidimo šta ćemo. Ja mislim da ću ovo majmunče da pazarim. Mnogo je slatko. Jeste, baš slatko majmunče. Verujemo da će se Mariji dopasti. Srna je brzo izabrala. Poklon spakovan, plaćen i ekipa evo polako kreće na večeru. Krećemo i mi, baš da proverimo šta je na meniju. Naše predjelo zove se mufte ćufte. Zanimljivo. Ja mislim da će oni misliti da su te ćufte nešto od mesa ili tako. Verovatno. Ali ne. A glavno jelo smo, u stvari ja sam smislila da zovemo luda guda. Mislim, tu će verovatno i pretpostaviti da je guda nešto od svinjetine. Ali neće znati šta je ostatak jela. Tako da će to biti iznenađenje. I desert, znate kako sam nazvala? Srpski vetar. Znate da ima španski vetar. Znate da u ovom kolaču ima pasulja. Pa malo da se šalimo. Neka nagađaju šta je srpski vetar i zbog čega se zove vetar. I evo ga.
srpski vetar, kolač bez brašna i belog šećera. Meni ispisan, gosti već u putu. I baš o večerašnjoj taktici diskutuju. Deco, znate šta ćemo sad večeras da radimo? Prvo informativno, a drugo nas će baš eto tako da pukne želja da saznamo za sve što konzumiramo. Može. Nutritivnu vrednost. Znači, kalorije i redom. Naučničko zainteresovanim tonom. Znači, uz veliko poštovanje, mi se ništa ne žalimo, nego prosto... Znači, da li bi nam, strategija. Da li bi nam, molim te, rekla nutritivnu vrednost ove namirnice, da. Pa tako redom. Da li ja da jedem kao ptica ili kao ozbiljno? Ili pčurina. Pazi, kao ili kao pčurina. Ptičica. Da. Meni, tako je. Meni trebaju recepti konkretni, jasni, glasni, da mi kaže žena kako da smršam. Bravo je. Eto. To ćete videti sa domaćicom. I to vrlo brzo. Stigli ste konačno. Izvolite, gospodo. Idemo. Ajde, Maro. Sve je pod konac. A gosti pred vratima. Stižu gosti. Eto ih. Tiho, tiho. Ćutimo. Dobro veče, domaćice. A, doček je bio baš iznenađujući, da neočekivano. Ali slatko. Čekaj, bar me poljubi ko žena kad si me već prepala. Pa ove žene su hrabre, muškarci stoje ovako. Stvarno me zbunila, nisam uopšte folirala i ne bih uopšte pretpostavila takvu slatku šašavost, eto tako da kažem. Dobrodošli, dragi gosti. Dobro veče. Bolje te našli. E, da. Jeste spremni da me mučite? Izvoli. A poklonima? Spremni su da te daruju pre toga. Da. Čekajte, taj obožavam poklone. Pa pogledaj onda. I jo! Mečej, kako je sladak. Ali poklon je kesa, nije majmun, ali dobro, ne veze. Mislim, to nas je baš onako pošla. A zvaću ga Srki. A može? Može. Pa i majmunče to je bilo drago. Onako mislim da bude nekršten, malo nije u današnje vreme da luta. Tako da, eto, lepo ime Srki, mislim, međunarodno, internacionalno. Baš mi je divan, baš ću ga voliti. I nego... paše ti Srki, mogu da kažem. Da, on će mi biti glavni pomoćnik danas, nego jeste vi gladni. Jesmo. Jesmo, znači da nam spremaš nešto dobro ili dijetu neku nešto? Ne, ja sam onako malo da nabodete makrobiotički neke semenkice, da zobate malo. Slušaj, ali vidim tamo tri stavke stoje. Ali pazi, došao je dan kada treba da izbrojimo kalorije. No. Hoću da vam kažem da sam se stvarno potrudila da smislim nešto zdravo, ali što neće biti baš to da zobkamo, da bockamo i tako, nego da bude, što bi se rekao, izdašno i ukusno. Dobre. Hoću da probam. Vi sad tu mene ogovarajte, a ja idem da pripremim. Može? Može. Ajde. Ajde. Ćao. A u među vremenu... Danas smo ogladnjeli, jako smo ogladnjeli i šta ćemo sad s tim? A sa tim što je Marija zaboravila na tablu, sad se sami snađite. Šta su mufte čufte? Pa samo ti me kaže, mufte, jedemo čufte za džabe. Mufte, ne, čufte. Ne, to znači da su čufte koje izgledaju kao čufte, a u stvari nisu, ali su nek... Nego od nečeg drugog. Od brokolija. Pa recimo, Marka, ili komandanta krompira. Marka. Vidjet ćete vrlo brzo šta su mufte čufte. Vreme je za varku domaćice Marije. Stigli su mi gosti i sad su moja zdrava jela na testu. Nadam se će biti dobre ocene. Vidjet ćemo. A za predjelo smo spremili čufte. I sad ćemo da ih onako napravimo, da ih aranžiramo da budu super slatke. Za početak, ispod svake čuftice ide po listić baby spanača. I sad, evo nam je paprika. Ja volim da dodam mačeto kremu. To će biti prilog. Sad malo soli i... I gledajte sad ovako ćemo. Gledamo. Dobro to izgleda. Pravimo tri gomilice crvene. Ja mislim da je ovo jedno medeno slatko dekorisanje. Nosim gostima. Samo izvoli. Mufte čufte su lepo dekorisane i kao prve u ovoj zdravoj večeri upravo stižu pred raspoložene goste. Aaaa!
sve to bilo kao za fotografiju spremno, što se mojih kriterijuma tiče. Jel možemo da se stuštimo polako na ove... Pa ne možemo, nisu svi dobili. Ani Goran, uvek je Goran nekako bio. Nekako poslije, ne znam da... uvek na kraju. Izvolite. Samo ok, onako i druga. Tice umiru pevajući. Tice umiru pevajući. E, čekaj, ovo... Vi da uživate i pogađate što unutra ima, ja idem dalje da pripremam. Hvala da mi bude izgled. Prijatno nam bilo, ljudi. Prijatno i mi kažemo. Zadovoljna? A imaš i razloga. Gosti su ti odlično raspoloženi. Dakle, ljudi, ali ovo kao u basnama, ono, znaš, da stigne do usta, sve se izmrvilo, nema ništa. Čuj, Srđana. Ne, stavi malo crvenog. Ma, stavio bi, ali... nema šta. Evo ga. Borba je to. Je li ovo mlad spanađ? Crvena paprika. Vi možete da provolite? Dobra paprika, to mi je jasno. To je jasno. Sad će Ivanović da proveri o čemu se tu radi. Ajde, Maro, počelo je. Zvonili ste? Jesu. E, za džufte. Pa šta nam je u džufte? Bez aditiva. Afrodizijaka, bademi, indijski orasi, pistači. Da, pa, mislim, na dobrom se tragu. Da, to se vidi. To je, što bih rekao, golim okom vidljivo. Dobro. Čufte su u stvari veganske, odnosno posne. Ja nisam znala da li ima neko ekipi ko ne jede meso, pa je bilo sigurno da mi ne biste ostali gladni u glavnom jelu. U svakom slučaju ide orah, ide indijski orah, ide badem, to se lepo malo potopi, stavi se u blender. Crveni luk. Ide crveni luk, beli luk, ide celer, ide šargarepa. I u stvari vi dobijete dosta liči na mesne čufte, aj priznajte. Da, ali liči. Ne, zapravo ne liči ni najmanje. Ne liči, ali mi je fino jako. Prvo ne liči ni najmanje, ali je jako, jako ukusno. Znači, pogodila sam. Baš je prefinjeno, da. Evo sad ćemo tačno da vidimo kako je Marija pripremila ove prefinjene mufte ćufte. Šta sad mi ovde radimo? Mi smo sve ovo potopili, dakle, ove orašaste plodove, badem, treba da se natopi, bar 2-3 sata da stoji u vodi, isto tako indijski orah i običan orah. Stavite šta volite, mislim, ovo nema pravila. Pravila nema, ali je zato tu secko. Prvo u njega ide badem. Pa indijski, zatim i običan orah. Ide i malo golice. A ide i crveni luk. Ne smem da zaboravim beli luk. Ide dva čenovi. Mislim, svako možda stavi više, otkud znam. Ja mislim da je dva dosta, pošto će biti i ovog crvenog luka. Da ćemo da ljuštimo. A ne smem da zaboravim beli luk, to je mnogo važno. I da rendam šargarepu i celer. Dakle, to je bolje da se usitni. Ok, ako je tako bolje. Prvo šargarepa. Zatim i celer. Evo izrendani. Sve ide ovog secka. Čarobnog. Na isto mesto će i onaj beli luk. Oljušten pa iseckan. Stiže sad i sok od jednog limuna, pa... Maslinovo ulje. Ok. Evo sad i malo soli. Ha, biber. Šta mislite, čiće? Ko će pojediti, biber ili so? To ne znamo. Kad budemo dobili jednu kompaktnu masu, onda to lepo valjamo u susam i to će biti onako kao prave mesne ćufte. Jasno. Da vidimo. Sad će secko da odradi svoje. Evo, to je otprilike to. Po ukusu može da bude sitnije, krupnije, kako vi volite. I sad se kuglice prave i posle se lepo to uvalja u susam. I to je to. Evo kuglice, jedna po jedna napravljene, idu u susam i predjelo spremno. A za stolom diskusija traje li traje. I sad aj priznajte, je li ovo zdravo može da bude ukusno? Da nije sad kao što bi se... Nismo mi ne sumnjali. Niste, o? Dobro. Baš ste pošteni. Predjelo je bilo taman. Meni je ono idealno. Jao, što je to bilo dobro. Mnogo je lepo. Ja sam da. I svaki zalogaj nudi novu nijansu. Znate što sam primetila? Reci, Tanja. Da moram, generalno kad jedem ovako jela, mnogo duže da se žvače nego kad jedem onu običajnu. Mm-hmm. A da, znate vi da se taj u stvari neki hormon koji izaziva sitost aktivira tek kad malo duže jedemo. Da. Tako da, zato sam to ja vam. To ne mogu da shvatim ceo život. Da budete i lepši i siti posle ove večere. Lovim taj tajming, ali nikako da ga stignem. Pa generalno mnoge stvari od tih znam. Se nešto slabo pridržavam u zadnje vreme. Ja sam krenula u predavanje, bolje da bežim, da vas pustim da uživate. Da. Nisu mi dozvolili malo čas da te pitam, hoće ljudi da jedu, dobro, sve razumem. Ali znam pouzdano da postoji jedno pitanje koje obožavaš da ti se postavi.
Izvinite, a da li ste vi stvarno doktorka? Jeste, nije loše. Ovako uzmiš tapin, ovo je mozga. Daću ti onu žižarku. Ma nisam doktorka, ja sam samo novinarka koja voli priče o zdravlju i medicini. Ali ima još jedno pitanje koje još više mrzim od toga, a to je, je li jedeš ti nešto? Da, da. Evo sad da vam odgovorim, da. Jedem i uopšte nemam nikakve dijete, zadrške, dakle jedem sve i uživam u hrani i baš sam gurmak. Kao i tvoji gosti koji su upravo završili sa predjelom. Idemo, vreme je za glavno jelo. Ovo će mi biti podloga. Baby spanać. Za ovu gudu. Dobro. E sad, nisam sigurna da li da stavljamo po tri ili dva medaljona, ali nekako mi je tri, baš onako, hajde, bilo tri ćute, što da ne budu i tri parčeta mesa. I sada ide izdašno, bogato sosa, što bi se reklo. Evo ga, sos preko medaljona. Stavimo malo francuskog peršuna. Ovo izgleda kao neki mali brokoli peršun. Ajde, francuski kao mali brokoli peršun i to je to. E, ja bih rekla da je glavno jelo spremno za posluživanje i za uživanje. I mi bismo rekli. Svinjski medaljoni pojačani sosom, servirani na podlozi od baby spanaća pod imenom Luda Guda, stižu na sto. Čekajući Gudoa. Ovo je dobro. Evo ga Gudo. Yes. E, srna poslednja ovog puta, ali nadam se neće da mi zameri. Hvala, ne. I sada moram da stavim ovaj hleb, mislim samo zato što ste gosti, ali ja vas molim da probate ovo da jedete bez hleba. Pa ima neki integralni nešto da jede. Pa mislim da vam kažem, ovo uopšte ne bi trebalo da se jede sa hlebom. I neko ne bi trebalo da se jede ovo. To ime. Ovo je kao dekoracija. A stiže pečenje sada i čačka. E sad vi uživajte, ja idem dalje, moram da nastavim. Prijatno. Hvala. Ajde gospodo, samo izvolite. Zadnji put sam ovakvu količinu dobio u Štokholmu pre 20 godina. I zato više nikad malo ili sam išao. Malo. Malo, ali izgleda ukusno. Meni ovo nije dobro, a? Je li dobro? Ja volim nenormalno ljuto. A ti super. Voliš? Ja volim dobro. Okay. Super. Sad će Marija. Zvali ste? Marija. Zvali ste? Izvolite. Ja se stvarno izvinjavam. Ovo je kao pikantno, ali da li može, da li slučajno imaš neku varijantu da je ljuto? Pa ja sam joj spremila da nije ljuto mnogo, nisam htjela da pretjerim jer ne znam ko baš voli onako... A to je ljuto, jel? Nas sve volimo jako. Ovo je manje ljuto, ovo je manje ljuto, ali ovo je isti taj sos... To je manje ljuto? Da, manje. Mislila sam da će vam to biti baš ljuto, ja nisam neki pretjerni ljubitelj ljutog, ali u tom sosu ima svašta nešto i između ostalog i čili paste, tako da ona ume baš onako da zaljuti muški. A je li ima ovaj ljut ovakav? Pa može i to da stigne, naravno da može. E, ali mnogo lep sos. Jel da? Meni prije ljuto, ja volim. Tanja volim. Je iz grupe. Nije puno, ali je, da, dovoljno. A mislim da se razumemo, ja, kad malo bolje razmislim, ja volim sve. Da. Evo, sipam i ovaj Izvolite. Sos, da. Uopšte nije problem. Poslušte se. Crveno vino vam ide uz ovaj obrok, pa smo Fino morali da promenimo. Miriši. Miriši, nego šta? E sad, ovo vam je jedan, kako bih ja rekla, B vitaminski. Sve u nekim vitaminima. Da, malo ima gvožđe u spanaću, pa... Osjeti se malo mi zubić, malo se... Zagriza ga ja, baš dobro. Da ne zarđa samo. Pa neće. Ovo svjež spanać. Ja, to je bebi spanać i ide mladi luk. Mislim... Marija, ti me udari po ruci ako ja preterujem sos. Ne, ne, samo... A kad budete hteli, ja ću vam otkriti sastojke sosa, mislim... Jako je dobro. Da. Molim te, daj mi sos. Danas, majko, ti ponosna... Dobro je, dobro je. Ti ponosna budi. Žena sa refleksima. Žena sa refleksima. Pretna žena. Pretna yes. žena. Ja sam žena. Tako da, nadam se da moji zdravi obroci nisu bili, što bi se reklo na čakvicu. Meni je fino. Dobro je, sve dobro. Taj sos jeste nešto što nisam do sada imao prilike da probam. Sos je izgleda svima po volji, baš kao i meso, pa su svi svojski prionuli na svoje porcije. Peco. Ja sam uronila u ovo, meni je ovo fantastično. Sos, ali uopšte nije najgore. Sos, ovaj je... Nije. Ej, ajde pitamo. Ajde. Ajde, Marija jedva čeka. Nadam se da neće da se žale sad nešto. Ako imam tremu. Neće da se žale, nego da te hvale. Jedva nađu smo pauzu za po neko pitanje. Ja rekao, ili imate neko mučenje za mene da me kritikujete? Ne, naprotiv. Ne. Za sos, jako naprotiv, dobro. Mnogo nam se sviđa. Ima nešto resko u njemu. Da. Sosa su dva. Med.
Ne. Šta je slatko? Ček, ajmo polako, redom. Ajmo polako. Redom. Ajmo prvo šta ovaj reći? Manje ljut, šta je? Razlikuje se samo u jednom sastojku. Dakle, da. Ovaj ljući ima čili pastu, a ovaj koji nije ljut nema čili pastu. Sad ćemo tačno da vidimo kako je Marija pripremila ovaj svima po volji sos, kao i čitavo glavno jelo. Jednostavno, a izdašno glavno jelo. Svinjski file koji smo držali u ulju celu noć do mekša, da bude lepo, onako, fino meso. Prosto isteći ćemo ga na medaljone, kratko propržiti na puteru i to će biti što se mesa tiče. A što se sosa tiče, kako ćemo? Ide soja sos. 6-7 kašika otprilike. Sad stavljamo puter od lešnika. 2-3 kašike. Ovo će biti dosta jako i trebalo bi da bude ljuto. Međutim, ja sad ne znam ko od gostiju voli ljuto, pa ću da napravim dve verzije. Jednu sa čili pastom i jednu bez čili paste. Lepo. Evo ga tahini. Dobre 4 kašike. Sad sve to lepo izmešamo, pa dodamo malo jabukovog sirćeta, kokosov šećer, par kašika. I malo čili paste. Sad ovde ne ide biber, ja neću staviti biber, ne ide ni so, ali ću za sreću da okrnem dva puta. Eto, za Marin tim malo soli. Sad strpljivo ovo umutim, a evo sad me čeka ono što baš i ne obožavam. A to je rendanje belog luka. Dobro. Kad se izrenda, i on će u sos, jel tako? Da. Za njim ide i rendani džumbir. Još malo mešanja i sos spreman. Da vidimo sad meso. Marinirani svinjski file se iseče na medaljone. Svaki se malo začini solju i biberom i može na vatru. Kratko se proprže sa obe strane na puteru i to je sve. Ovaj miris znači da je meso već gotovo. I glavno jelo, pa završeno. Eto, tako je Mara brzo potezno i bez velike muke napravila svoju ludu gudu sa već pohvaljenim sosom. Da, jel da? Pokazala si da može dobro da se jede i zdravo. Pa ja se nadam da je i zdravo ukusno. Mi smo u početku sipali sos, a onda je Tanja krenula da kusa kašikom, pa onda kad je videla srna, onda i ona. Fini mi je bio onaj sosić. Jela sam ga kao čorbicu. Bila je borba ko će da dođe do tog sosa, tako da više nisam ni kontrolisao ukus, nego samo da malo dovatim sosa da ove posne parčiće mesa obučem u sos. Čekaj da vas pitam, jeste jeli hleb? Evo, pa držim ga. Ja jesam. Ipak jeste. Da. Nije grota da se ovako, kao ovako, ali, omaž. Ali to ti mene vuče, ali neću u inak. Jesi uspjela, Milena? Uspjela sam. Bravo, carica. Ja sam ipak jela hleb, pošto, kao što rekoh, ja jedem sve. Znači, jeli ste vas dvoje kao... Nema greške, brate. U maniru... Ovi sa severa, a? Ne, strašno. Otkidaj. Marija, meni malo sve ovo i emotivno, ne znam kako sad ti kažem. Prvo, ovaj spanac gledam. Emotivno. Moj teča, Vasil Hadžijev. Čuveni. Ali, čuveni. On je ovaj, kao mali brao ovaj spanac. Ali se davio u sličnom sosu i... S jedne strane idu mi i suze na oči. Tužno je. Pa kako nije tužno, ali onako... Pa zarani. Probaj ovo, molim te, ne. Pa nemoj da si sad na kraj srca, ajde, zin. Tako, eto, Vasile, Hadžijev. Srđan je jako zanimljiv. Imam jedan problem samo što mi cijela večera idu suze na oči i kvare mi se šminka i to me strašno nervira, ali je mnogo zabava. Teča je znao. Kad vidi ovako nešto, da uradi bukvalno, on bukvalno, znači samo uradi, čekaj sad kad pričam o teči, bre, ostavi to, bre, dobro, jela si. Ja sam malo, pod traumom. Vidim. Znači, teča je znao prvo da uradi ovo, takozvano kašičenje. To je naš termin, ali ovo uradi. Vrstvar spras! Zanimljiv teča. Mislim, prosto takav je čovjek. A sad ćete svi zajedno. A daj sad vodna. 3, 4, sad. Čekaj da krene. Samo sekundu, da možda. Teča. Samo možda. Da. To je magareće mleko. Dobro, vole i to. Ajde. Teča je volo. Teča je volo, da. 3, kašičenje. 3. Vrst. Tako, brate. Hvala. Molim za tišinu. Da. Izvoli. Sve prisutne. E, sad reci. Pošto ja mislim i na vaš ljubavni život... Ju, Bože, šta je to? Bukvalno.
Pošto je svako ovo jelo imalo kilo luka i belog, i mladog, i crnog, i svakakvog. To su neki afrodizije. Da se ne ljubimo, jel? Ne. Da se neutrališ. Pa možeš li da se ljubiti kad se završi večera? Pa mislim zbog cijelog luka. Sa nekim vama dragim. Pa da ne bi bežao taj neko od vas, evo ovo je po šotiće mlijeka, jer isperete usta i onda svu tu ljutinu i taj neprijetan ukus luka neutrališe. Kao što se stavi. Ovo je idealna prilika za protiv kravlje, jel tako? Ja moram teći. Da, ali ne treba da ga pijete. Mislim, ne bi sad bilo baš idealno da probutate. Kako što da radimo? Znači ovo u stvari... Unutra. Miriše. Čekaj, daj. Ne. Goran. Mućnete i vratite. Bolje se osjećam na luk nego ne popijem mlijeko, nisam mogao baš. Šotići su apsolutna pobjeda i morala sam da probam. I slatko mi je, to i stvarno ima smisla. Nije da nema. Jel to je taj smradobelo luk eliminator? Može i beli luk i crni luk u kombinaciji, ali mlijeko ne. Ali može to i sa peršunovim listom. Može, svašta. Okay. Ima raznih varijanti. Ja sam se sad malo kao šalila s vama da napravimo ovaj... Ma ti si se šalila, ali imamo ali Srbija može, sa stolom i najkonzervativnija metoda je da se operu zubi kalodonkama. Dobro, to nema. I 100% sigurna varijanta ne jedeš beli luk kad ideš u ljubavni sastanak. Mislim, i to je to. Jeste, to je to i što se tiče glavnog jela. Vreme je za desert. Evo ga, to je taj brownie bez pravog šećera, bez brašna, dakle, kolač od pasulja. I sad ćemo da to dekorišemo. Da vidimo. Evo ovako ćemo staviti čokolade. Otopljene, naravno. Ovako. Još malo okolo. Gledajte što ja sad glumim nekog šefa. A nisam. Sad ide sladoled. Najlepše je bourbon vanila, ova žuta, ja nju najviše volim. Evo je. Ok, i? I sad ću ono da probam, znate? Šta? Kako inače to treba. Ovako. A, kakao, kao dekoracija. A sad je vreme da se uživa u ovom super zdravom slatkišu. Gosti uživaju otkad su došli. Marin kolač od pasulja, pojačan kuglom sladoleda, je lepo serviran i pod imenom Srpski vetar, sada već i poslužen. Evo stižem. Evo stiže iza mene. Iako ovo baš i nije da se jede odmah posle jela, mora se čeka bar 2 sata, ali ajde, ovo je kad je bal neke maske. Pa bar 2. Pa da bude, zato što ne može da stvarite sve ovo džuture što bi rekao. Samo nas gledaj. Ajde, probajte. Možemo da počnemo, jel? Hoće, ne brini. Rekla je. Nisu ni počeli, a već bi nešto da primete. Ovo je kao ping-pong. Znači, ja dođem i odmah odem. Dođem i odmah odem. Da vidimo, ko će prvi? Kakve ću kvadricepse od ovih vaših šetkanja da nabim? Ovo je neki kao fazon, kao sufle neki, je li tako? Pa vidite, ovo je srpski vetar. Znači, nije španski, nema veze sa kremovima, ali reći ću vam samo da brašna nema. Desert, otkrovenje. Jel vi znate da je pasulj Srbe othranio? Čekaj, izvini, znate ono kad nije bilo mesa da. I to? Da, ovo je kolač od pasulja, zato se zove srpski vetar. Zrezaš, od pasulja kolač? Da. Ovo je fenomenal. Pa vidite, zdravo ne mora da bude, mislim, nema brašna, ima veoma malo kokosovog šećera, idu jaja, kakao. Sad mi je jasno zašto je vetar. Jeste jasno? Pre... Ali rešila sam i te vetrove. E pa to nam reci, kako pa, evo sad ću da vam kažem. Slušaj. Ide malo majčine dušice kao začin, jer taj začin malo te vetrove smiruje. Sad ćemo i mi to da proverimo. Evo kako se tačno pravi kolač od pasulja. Ja sam testirala ovaj kolač tako što je probala moja ćerka koja naravno voli slatkiše i njeni drugari iz škole koji su se naravno nasmeli kad su rekli ohoho, kakav crni kolač od pasulja kad su probali i bilo je što ti je dobro, ovo i daj još malo. Pa i gostima se dopada. Da vidimo. Prvo u secka ide crveni pasulj iz konzerve. Ovaj pasulj u stvari glumi brašno, čisto da znate. Evo, sad znamo. Idemo sad sa jajima, znači nema ono da odvajamo kao belance od žumanceta i tako, to ništa. Nego cela jaja, komada 4. Onda... Ovo je kokosov šećer, zdravija verzija šećera. Može tu da ide i med ko ne može da pronađe kokosov šećer, ali ja sam se baš potrudila danas da bude onako kako je po recepturi, što bi se reklo. Po toj recepturi 12 kašičica kokosovog šećera. Zatim kakao, 5 kašika. Malo sode bikarbone.
I da li sam ja nešto zaboravila? Kako da ne, majčina dušica. Ima da se kupi i u kesicama, znate, ono može da se stavi, ali zašto sad ova majčina dušica? Se pitate zašto? Zašto? Čim je kolač od pasulja, očekujete da će da pravi neke malo probleme sa varenjem, da nadima. E sad, da ne bi se to sve događalo, stavi se malo majčine dušice i onda se to sve lepo, ovaj, kako da kažem, smanji te tegobe koje bi eventualno pasulj mogao da napravi. Savet stručnjaka, primljenog znanju. Za kraj, 3-4 kašike ulja i secko ili ti blender može u pogon. Ta-na-na-na-na, gotovo. Eto, pogledajte kako su mi recepti bez mnogo sudova prljavih. To mi je mnogo važno. Znate kako mi je to važno? Razumemo te. Sad ta smesa ide u vatrostalnu činiju, pa će kasnije u rernu. Na recimo 180 stepeni, jedno po 20-25 minuta. Ali pre toga Mara će da spremi i glazuru. Moj otprilike mera na 100 grama čokolade 3 kašike ulja. Ja prilično često koristim ovo od koštice grožđa, a može, mislim, ko drugo koje imate, ali ja sam kao evo tu neku verziju. Jedna, dve, tri. I eto, vidite kako brzo. Dezert spreman, posle ćemo staviti jednu kuglu sladoleda pored, što baš i nije najzdravija varijanta, ali ajde, evo, sad kad je već dolaze gosti, može nekad da se krši neko pravilo. Eto recepta za ovaj zdrav, ukusan i neobičan kolač. Kažite kad može, kažite ono akcija, ono molim vas, kažite akcija. Evo, evo. I akcija. Kolač ode u rernu, a mi idemo za sto. I akcija. E, jedino što ja nisam uradila onako kako bih ja inače uradila, stavila sam vam po kuglu sladoleda. Dobro. To baš i mislim, kažem, kad je balnik, je baskijem, ali moram malo popustiti, ne mogu baš da vam držim, odlično, da vas držim na vas. Da ti kažem, da. Meni sladoled ni ne ide uz ovo. Jel da? Tako da ti i ja smo na istoj liniji. Jel meni je ovo savršeno. Savršeno je da bez sladoleda ni ja ne bi pao mrtvo. Jel da? Desert je bio, na moje iznenađenje, baš dobar i moćan, zdrav, ali bez sladoleda ne bi bilo to to. Meni onaj sladoled čak bio i suvišan. I sa sladoledom i bez njega, gosti su ovom poslasticom, reklo bi se, baš oduševljeni. Da nije reklo da se pravi od pasulja, nikada ne bih rekao. Ja lično ga nisam osetio, ali je fenomenalno bio. Za veliki petak više ništa prebranac, nego ovaj kolač sa pasuljem. Ne oseti se pasulj. A kaže, nema glutena, nema ne znam čega, nema čega, svega čega treba da nema. Šta god značila ta moja rečenica? Šta bi, Tanja? Brajala sam se. I izgleda nisi jedina. Evo, što se kolača tiče, tanjiri svi skoro pa počišćeni. Nego ljudi, treba da ocenjujemo, šta? Da, da. Nemoj sad to da nas sećaš. Jo, meni mnogo lepo, sad ne mogu. Ali stvarno, Marija... U ozbiljnom smo problemu. Da, da. Razvalila. Šta ćemo sada? Razvalila. Pa moram biti poštena, meni je bilo baš fino. Meni je leglo. Meni. Marija je bila odlična domaćica. Mislim da je uspela da ubije sve one predrasude u vezi sa tom zdravijom hranom, da je možda manje ukusna u odnosu na onu hranu na koju smo navikli. Još jedva preživljavam što je Tanji ostao sladoled u zubi. Hoćeš? Uzmi. Uzmi. Uzmi ako hoćeš. Molim ti, insistira, ja ću da odbijem. Pa da zbiješ. Neka, daj mi. Jo, Bože. Ne. Ja ne znam kako mi stignemo što pojedemo, koliko ja pričamo. Ja uopšte nikad ništa ne jedem, šta je sa vama, Bože dragi, ja sam neuhranjena žena. Da, eto tako. Eto, tako se vi latite posla. Gosti, kao i uvek, od 1 do 5 boduju sva tri jela pojedinačno, ocenjuju trud same domaćice, kao i opšti utisak čitave večeri. Ukupan utisak je odličan. Bila je stvarno lijepo veče i opuštena i prava domaćica na nivou i sa stilom i sa ukusom, tako da od mene je dobila dobre ocjene. Tim koji na kraju bude imao više poena će, kao pobednik, nagradu, ček na 1.000.000 dinara, uručiti Odeljenju za hematologiju i onkologiju Instituta za majku i dete u Beogradu. Kartice, kao i obično, idu u kutiju namenjenu suparničkom, večeras Marinom timu SO, koja do svečanog otvaranja u finalu ostaje pod ključem. Šta li će biti iznenađenje? Videćemo vrlo brzo. Možda neka medicinska sestra, ha?
Merenje pritiska. Ja mislim neki aerobik, joga. Neka sestrica može. Ja, stvarno, znaš, kada nije domaćin neki muzičar, to je stvarno ovaj, onako malo... Ne. Da. Mi muzikanti, ona mi zna da pjeva, 100%. Da Marija ume da zapeva, ume. Ona žena zna sve, zna i da pjeva, 100%. I sad možda oni očekuju da će ovde doći neka medicinska sestra da im vadi krv, da ustanovimo koliko je skočio šećer posle ove moje večere, ali nećemo. Ovo je bilo večer za opuštanje i tako će i biti. Sada im spremam nešto baš lepo i drugačije. Jeste očekivali da ću da dođem sa lekarom? Upravo smo o tome razgovarali. Da li ste mislili da ćemo ovde sada meriti krvni pritisak? Nismo znali šta. Pa, nosili smo se. Da. Greška. Svašta smo stigli da se zavitlavamo u očekivanjima da će da nas pregleda, da će nas sačekati sa stetoskopom i tako. Ja sam došla sa Vladicom Miladinovićem, koji je jedan školovan muzičar. I stvarno, vidjet ćete, svira. Svira sjajno. Srkija, izvinite, mikrofon, ne smijem da ostavim. Srkija, nisam mogla. Pa ne, ja ću, a ti možeš Srkija da čuvaš? Može. Ajde, čuvaj ti Srkija. Srkija, čuva Srkija. Nego šta će? Pa, ne smijem da ga ostavim samog tamo u kuhinji da mi nešto... Ne smijem samog da te ostaje, pa... Baš je lepo što ga paziš. Jeste. Nadam se da ste uživali. Jesmo. Da. I ja sad, pošto je tako Srna bila divna prema meni, Srki, uprostit ćeš, ali ja ipak bih dodelila Srni da bude sledeća domaćica. I, opa! I, draga, želim ti dobre, najbolje ocene. Možeš... Oh, hvala, da ja sam od užitaka sledeća. I zaboravila da ja trebam da očekam. Izvolite, kažite. Paži, ja se izvinjam, pa ću ovo da bude na televizoru. Ja neko ću... snima, čini mi se. Srna je žena zmaj. A zaista, mislim, ono, stvarno u kuhinji vična čuo iz više izvora. Baš volim da kuvam i često kuvam i dugo unazad kuvam, ali sad me hvata panika već od najave i očekivanja. Ma ja mislim da će Srna razvaliti. Ona je tako vedra, pozitivna, mislim da će razvaliti Srna, sigurno. Ne sumnjam u nju. Mislim da će da otkine. Nadam se da niste lagali da je bilo lepo. Stvarno je bilo lepo. Bilo je i zabavno i ukusno svima. Desetka, stvarno desetka. Odlično je bilo. Ceo današnji dan je bio fenomenalan. Ne mogu draga, više da mi je ruje. Jer tvoja ruka negde daleko drugoga miluje. Šarmantna i spontana Marija je goste oduševila zdravom i ukusnom večerom, a onda i odličnom žurkom. Ti meni lažeš se, ti sve zaboravljaš, drugome daješ se, ti mene ostavljaš, ti meni lažeš sve. Bila je atmosfera baš onako prava, jedna dobra prijateljska atmosfera, kao da se znamo 100 godina, iako smo se, kako da kažem, sa nekim nedavno upoznali. Raspjevali smo se fino, nauživali, najeli i otišli opušteno kući. Zabava se nastavlja već za 7 dana na večeri kod Srne Lango. Doviđenja. Ajde, mislim, ne vidi u stopalo. Znači, do ovde mi je kadrno. Ne vidi se, ne brini. Nema veze, ali ću da ih obujem. Misliš, cipele? Koncentracija će mi biti bolja. Kad me stežu noge, bolje mislim. Ha! Zanimljivo. E, navika, to ti je to. Tako mi je, da. Može? Može.